A gde idemo? Hoće Fićo insistira. Idemo preko Bijelog kamena, to je teren na kome su 1915. vođene borbe, štiteći ostupnicu srpskoj vojsi koja se provlačila kroz Ibarsku klisuru. Idemo. Reka, nisi mlada žena, ja.
Mi se štamo prema Brusu. Znači, to su gore stolovi. E, a kako se zove ovo ovdje selo? A mi sad idemo prema Bresni. Beli kamen. Čukara, čukara, tako je. Pa. Aha, aha. Aha, aha. Dobro, dobro. Eto te lepo. Ali ovo su stolo i eto, ja sam čuo za stolo, nikad nisam se penio. Aha, vidi, vidi. Ima ko zna koliko? Divih konja, ali to mi se toliko dobro priča. Aha. Znači da se nalazi sve. Mnogo lepo. Mnogo. Da se mi stalo slike za konja. Dobro. E, a kako se zove ovo mjesto ovdje? Možda znati. Neću. E, a kako se zove ovo mjesto? Ponorci. Ponorci. E, fino, da ja to zabeležim, znaš. Neću nijedno. Ja, pa pio sam rakiju sad tamo. Ima gore neki izvor, a ja se zezao, lupio, rekao, ovo ima gore muška voda. Ujede. I oni svi ovi muški počeli. A ima i muška voda. I kaže, jedan del je, kaže. Jesi ti baš? To nije govor voda, znaš. Evo. Prvo, to nije govor voda. Ne, to ona je zgovor voda. Zgovor. E, da, da. Ma nema veze. Mora da ima... A ne, petka. A, ove su kinče i... Ali ništa to meni ne znači. A vi tu živite, gospodine? E, svaka čas. Čestitam. Ja sam Žarko. Ja nisam, ja sam mislio da nema niko, znači, dobro. Da vam ne isprljamo. Da vam ne isprljamo. To je Milina. To je Milina. Ne, ovdje nije ovo moje, nego to je jedan koji su odavde bio u Kraljevo, ali daju nama ključ svake godine. Svaka čas.
Evo jedna žena ovaj, koja živi ovde, ona je ovom našem drugaru iz Kraljeva dala ključ da mi ovde prezaradajmo i evo krećemo dalje gore. Evo. Pravimo zapis. Pravimo video zapis. Taj čovjek da se dočeka, otkućao je. Evo da pozdravimo tu. Da se zahvalimo toj ženi što nam je dala ovde. I vama. Što ste nas dočekali? Nije, nije, nije to se dočekali. A sad idemo na cukaru. Jel gore Čukara se zove? Jeste, Dobro, momci. I devojke. Ljudi, slikaj, ja Evo sunce. Hello, my friend. Hello, Mr. Baby. Dobar dan. Ovde možete da pričate. Rapu, rapu, nasmeši se, nasmeši se, da bi lepo sliku stala. Može da mašete. Žarko, dođi ovde. Zipi kepe kedi, da svi ne znanje, ima čast istorije. Samo kratko, pošto malo pre tamo nismo to zbog rakije, to, ima to što. Ovaj deo ovde gore vidite, to je taj beli kamen. Na tom belom kamenu su, gde je ono sad stavljeno, one bandere, vidite, oni daleko vodi gore. Sredlo ovo što. Sad to prokopali, to je sad skoro prokopan put. Na tom tu delu, u 1915. bilo je žestoke borbe, gde je izginuo veliki broj, ali mnogo više izginulo ovih Nemaca i Austrijanaca nego naših, jer su se desilo da je tu jedna njihova grupa na drugu gađala umesto i bila tu umesto naših. Znači ima pobog. Prijateljska vatra, da se zove. Tu su bili rovovi, tu se i poznaju i sad, nego mi smo brzo projurili od ozgo zbog vetra i ono, ponegde se i sad poznaju rovovi gde su bili na tom delu. Tu je ono što je tu ovaj narod Brezle, ovde dosta je posle kupio sa tih poginulih odeću, čizme, šta ja znam, pa je dosta naroda posle umrlo od tifusa posle toga, posle te bitke na Belom kamenu. Znači, te bitke ovde u našem kraju, na Belom kamenu, ovde na loftu, na nekim predalima stolova, na Velikoj livadi, tamo prema Gokčanici, na Vranovcu, na Čemernu. To su bile bitke gde mnogo naroda, mnogo vojnika srpskih izginulo, štiteći povlačenje vlade, kralja koji su išli Ibarskom dolinom, ali se o tome vrlo malo pisalo, vrlo malo se znalo sad u posljednje vreme. Se to malo eto, pokrenulo. Mi smo ovde u okolini Kraljeva, ova planinarska društva, malo pokrenuli da to od povodom 100 godina, 1915. 2015. smo pokrenuli. I od te godine, eto, makar simbolično, nek prođe nas koliko prođe, neke godine više ljudi, neke godine manje, ove godine baš ovako ljudi su plašili prognoze vremena, pa malo ljudi, ali ja uvek kažem, to sam rekla i prošle godine, to me malo preduška postaje i sad kažem. Oni nisu gledali prognoze. Taj novembar po zapisima kažu da je bio jako loš, da je bio sa kišom, sa snegom, da je bio, znači, ono, baš, baš loš. I ako su oni mogli tada da brane Srbiju. Bez Vimbram Đorđa. Kažu da su 2000 naših poginuli. E, onda možemo mi da prođemo. Na Čemenu. Odamo tu neku počast. Ovo je druga bora. Na samom Čemenu. Ja bi sad si zvao Bos, ja ću Bos da prođem ovdje ako treba. Ja, teda da poginem gledajući ovo dvoje.
dva. Oni se ljubavno. Oni nisu imali ni štampove. Ajde, sad ti meni sad jednu ovo. Pa ja bih volio da... Znači, ovo je tamo solovo. I ono vidi se sad kroz... A ovo je čekara, to je kod mene. E, a koliko je gore? 1000 i... E, a vaša prvenska društva se zove... Gvozdac. Gvozdac. Aha, pročito sam tamo. Da, ovo sve snimam, pustit ću me ljubiti. Ište sve je rečeno što treba se gleda. Znači, stolovi. Evo su stolovi. A šta je ovo tamo? Ne, to ti je... Joj, slagaću ti, tamo ide, znači, magličik, jer ovo slagavite, mislim da je tamo čemirno, ali nemoj da mi veruješ, može to. Znači, nisam sigurno, tek se prvi put, ovo ti je već dole. E, a sad ti meni kaže, ovo ovde, šta je? Tekalnica. Sve tamo. A ovo tamo? Ovo ti goč. Ono je gočno. Kavgalija ti tamo. Deda Kavgalija. Studena valja. Studena. Ovo je studena? Jeste, deda. E, ovo je tamo. Ovo je sve studena planina. To je studena. A tamo je ovo je... Ovo je studena planina, a ovo je gočno. To i tamo gore. Ono će tali ćemo žuti. Je brezno. Kako je predivno. E, sad nalazimo lepe predele. Svega ima to istina, čak i žene piju vina u tem Somboru. Ženiću se ja, žena mi treba, koja zna nešto što radi, a ja ću se zamodati u tem Somboru. Pa ću sesti sa Jocićem da popijem moko piće u tom Somboru. Bravo, aplauz! Eto, to sam izmislila nego... čas. Ne, lepo, volim ja tako da izmislim. Pa onda reći, bud kad potrebim nešto... Ono... Kad ćeš da organizuješ tamo za Sombor, javi. Rozle. Vozio puta momak rapa. Kolega svoj, a? A. Ovo se mesto sad zove? Što se ti Livada. Livada iz... Karaula. Livada iz Karaule. Znači, kod Karaule, vi ste kod Karaule, znate? Evo ga, Živore. Mečkina rupa. Ne, mečke, kad čuju ovo, one dolaze. Dokažu jače od one... Mečkina rupa. Da. Sa
sreću, zdravlje, pamet i pare. Evo ga i on ima, gledaj. Njega duhači. Vidi. Ovo ga iz Klenića, iz Kaleničko prnjavalu. Da. Iz Kalinića. Kalinić ili Kalinić. Da. Neka ovako malo. Video selfie, ovo je video selfie, ovo nismo videli davno. Ovo je pa, novitet. Double, double. Ne, ali triple double. Triple double, da. Hero, a šta je to? Hero, ko je taj? GoPro. GoPro sam. Ovo je Hero 3 plus. Dobro, fino, odlično. 0-0. Ali Živorade, malo okreni se, pa malo neki poljubac daj. Tako. A, ona stalno daj. Jebati što je ovo nezgodno. Kada ovako se da pogine. Čekaj da gdje je moja rođaka. Evo je moja rođaka. Ja i ti malo pa se usnimimo. Usnimimo. E, gledao sam oni što su ovamo. Znaš ti ovi na Kopavniku što imaju sve ove hotele, Nisiforović? Oni su iz Raške, tamo ispod stijenja. A sa Nikolom sam, znaš, mnogo se družio. Ja. I sad, ma nema gde, nema mesta gde nemam nekog sa kim sam dobar. Pa ja jutro zovem ove u Kraljevo, moje radne matere. Ali kad dođeš, svrati kod nas. Ne ti još opet puniš, ovo? Svrati, brez. Ima. Ima jedan minut. Ja onaj zaboravio spoljno do gasa. Osmeh. Sam prošla više od 5000 km. Više od 5 godina sam ih nosila.
A dobro je čuvar kuće. Po planinarenju. Tri godine smo stavili, bilo mi žao da ih bacim, stavili mu kutu. Dobro, hvala, imam ja neki cipre, stojim s tim i žao mi da ih bacim, isto kod ti. I te evo gledaj, stoji i bacim, neko, neka, neka, baš baci me, ali dobro ide i pošto imam ja čuvar kuće. E. U ovih stazama, 15. godine, Ruska vojska uvlačila tako Albanije da bi slobodnostno pokudno osvojila Srbiju. Srbija je stara i tako da je. Mi zatici uzavamo godinama, uz Božu pomoć idemo staviti na Milo Krasavić. Znamo ko su mi šta se. Vama hvala što ste naši ušljici, naši našli. Onda dalje sloge, budemo zajedno, mi smo svi ovdje prijatelji, Bogu hvala godinama. Vidim Kopelicu, Žeželj, Dagišu, Jakšu i Dore, svi ste mi našli. Nić, molim, pa dobro, u posku to je čela pan, tačno. Ne, oni su ljudi. Nije on kriv. Sve vas pozorimo, da vam se im dobre. Da reći, da vam došu i oprostite što vas po sve. Hvala, Lukas, hvala. Hvala, hvala. Što jeste, jeste, ne mogu da... Bez obzira što što ne mogu da vam nagasim. Ajde, pa gde su bre ti fotografi? Nema ih, slabo. Pokaži mi, Violeta. Jedno da mi pređeš. Ovo je pesma od onih iz Aranđovca. Sir, one Frankovi sir. On je to uradio, znaš, ja objavio, ovdje on to uradio. Ja kao posle pošaljem poruku, mogu ja to dostavim na plakate. A, lepo, pa to je to. A šta je ovo? A drugu stranu, ili ima nešto? Čeka, čega, nema. A ne vidimo ona nešto drži. Evo ga ovaj. Evo, vraćamo se sa planinarenja. Aj, a ovo smo stvarno u grad? Ali ako odimo u grad, mora da se pak odparkiramo. Da. Ja tako bio, nedelja je bila, odem ja u Vrnjačku banju. Parkiram gdje hoću, kako ajde, nas. Ajde, malo da prošetam u gradu. I meni dođe, dođem ja da uzem auto, nalepnica tamo, 1000 dinara. Pa, znaš šta, mi bismo da odemo malo do grada da prošetamo. Ipak tamo ne gdje odemo. Pošto je lepo vreme, ovo gre, sunce i to. Da, da. Izjavi. Ana. Ajde, imam ja neku paru više, bre, daj nekako je problem. Ali imaš da izjaviš nešto? Ajde, idemo. Gde ide? Čekaj, na telefonu sam. Mislim, na telefonu vam. Pa to ćemo zajedno da budemo, ajde. Ona je na telefonu. Znate, ljudi, ona je na telefonu. Idemo tamo, pešačka zona. Pa što mi ne rekli ste da ste na pešačku zonu? Ona je na telefonu. Ne, pored telefonu. Pored telefonu. Nije na telefonu. Sasvim telo.